Kristijane! Šta ti je, bre? Ej, šta si se zagledao? Zašto si pao u nesvest, majke ti? Majke ti! Šta je ovo mali zatvor neki? Pa pojma nema. A, probudi se! Možda ga stavimo ovaj zatvor. Sad će onda vidi! Ćao. Ej, pušti me vani! Malo sklakove da radim. Dugo nisam radio sklakove. Oj, zaboravio sam mi kako se radi sklakovi. Ali sam bar... Ja sam duh. Šta je? Ja nisam duh. Gotov je za sva vremena. Pušta me! Sam desna! Ja, ovo sam... Šta je ovo? Ja sam ovdje! Ja sam neki duh? O ne, mislim da je ovo već postalo duh. Idem da vidim šta radi. Da me neko vidi uopšte. Hej, čao ljudi! Ajde malo brže to uradi, ajde malo brže! Ćao, me čujete? Samo ja ovdje nešto radim. Me čuješ? Kažem da lupim. Šta je ovo bilo? Neki duh? Skonta je da sam duh. Skonte, polako, skonte. Ma ko je bre tu? Ćao, šafe. Da ti je tvoje djelo? Sad me vidiš, da. Ne znam da mi je djelo. Ukrao mi je neki lik. Ko? Oni koji smo se kačali sa njim. O maj Bože. On je najgori! Najgori je, jes. Najgori. Je. On je najgori. Najgori. Pa znam, ali on... A ko je bre? Onaj iz kontra smo ko je? A nešto je jedno zgledao da... Oj, ne daj Bog da nas dođe, da nas prokne ovdje. Nije vreme za pevanje. Jel vidiš, šafe? Otkud vam ove kuće? E pa poklonila nam je moja drugarica. Šta je? O ne! Sad će. Ej! Ko si ti? Kako ti možeš bez glave i noge? Pa ja sam neuredni stvor. Bežim ja. Pomoć. Gotovi je, ko je ovo? Kristijane, da me ne prepoznaješ? Brate, Richarde. Richard, otkud ti? Pa hoće da budem u nečoj grupi. Možeš da budeš. Naravno, najbolji si. Jupi! Ali šef, ja sam šef.
A Kristijane! Gotovo je, ja sam među šef, nećeš biti ništa. Dobro, ja sam među mene. Ono, kad... Znaš ono video što smo radili? Ko je? Onaj 90 noći šum. To je radio pravi Kristijan, ne Lego Kristijan. To je ne igrački Kristijan. Ma nije ni bitno, bre. Evo ga ovdje, evo. Znaš, taj video mi se dopada. Ma boli me briga, bre, ja hoću da postanem. Evo, kako sam ja veći od tebe? Ma da, nije fair. Pa imaš tu masku. Pa da. Samo da ti dam moći. Ti ćeš da imaš moći teleportacije, brzine i brzo skakanje. I najviše skakanje. Da vidim. Ne radim teleportaciju. Neće još da ti proradi. Znam ja. Bože, mi se čuvaj. Znaš ovo? Ja ne mogu više da radim. Ne samo on.